Koga li će izabrati? Veliki šef posla je pismo na adresu Bele kuće, koja je ovonedeljni vođa Dragana Stojančević pročitala svojim cimerima. Dragi zadrugari, danas želimo da čujemo vaše mišljenje o tome koja je najčistija i najčestitija osoba u zadruzi. Glasat ćete jedan po jedan, navešite zbog čega ste došli do takvog zaključka i ne možete glasati za sebe, staro pismo velikog šefa. Nama je poznato da tim glasanjem može doći do vanrednog izbacivanja, ali najbolje da sačekamo dok se završi glasanje pa da vidimo šta čeka pobednika ili gubitnika.